Drugari, danas ću da vam pričam priču o jednom čoveku. On je bio jako bogat i imao je sina od 8 godina. Njegov otac ga je mnogo voleo. Međutim, ono što je bio problem to je što je ovaj dečak imao neke loše navike. Sad, jel vi znate šta bi to moglo da budu loše navike? Recimo. Recimo, grickanje noktiju, kada puno igramo igrice, kada nećemo da prestanemo da igramo igrice, da gledamo crtače ili tako nešto. I sve u svemu, znači taj dečak o kome sad pričamo imao je te loše navike. I ovaj otac je pokušavao da ga nagovori da ih se nekako otarasi, međutim, što god njegov otac da mu je rekao, to nikako nije on hteo da sluša. I jednog dana otac je tako očajan odlučio da ode kod jednog mudrog učitelja. I on je otišao kod tog učitelja i pitao je učitelja za savjet. Šta da radi? Njegov sin uopšte neće da ga sluša za te loše navike. On je dobar, ali mora da ih se nekako otarasi zato što je njegov tata jako zabrinut. I ovaj učitelj je rekao, dobro, ajde ti meni lepo dovedi tvog sina sutra ujutru. I sljedećeg dana otac je probudio sina, seli su u auto i otišli su u pravac kod ovog učitelja. I dok su tako došli kod njega, učitelj se upoznao sa sinom i rekao je dečaku, ajde ti sad malo sa mnom u moju baštu da se prošetamo. I dok su se oni tako šetali, ovako u travi vidjeli su jednu malu biljčicu, bila onako kao tek zasađena. I učitelj je rekao dečaku, počupaj tu biljku za mene. I dečak je onako došao, uzeo, počupao, lagano, kao neki cvetić i dao učitelju. I učitelj mu je rekao, bravo, ajde sada, ovako je pogledao tu sa strane, a sa strane je bila ista ta biljka, samo što nije bila tek zasadljena, znači bila onako malo veća. I rekao mu je, ajde sada uzmi i počupaj to za mene. I dečak je došao, uzeo, počupao biljku lagano i dao učitelju. I dečak i učitelj su nastavili da se šetaju i tako su došli do jednog žbuna. I učitelj je rekao dečaku, počupaj žbun. I dečak je sad onako stao, prišao je žbunu. Doduše, trebalo mu je malo onako više snage nego za ove cvetiće pre, ali je nekako uspeo. Da, on učitelju, učitelj kaže dobro i oni nastave da se šetaju. Šetaju se oni tako, naiđu na malo drvo i učitelj mu kaže počupaj malo drvo. I sad, to već nije toliko jednostavno, ali dečak je došao i onako je vukao i vukao, dao je sve od sebe i uspeo je da iščupa to drvo. I učitelj mu je rekao dobro i oni su opet nastavili da se šetaju, sve dok nisu došli do jednog velikog drveta. I oni su stali kod tog drveta i učitelj je ovako stao i rekao počupaj to drvo. I dečak je onako stao i uhvatio se za ono drvo i vuče on i vuče, ma ne može, nema šanse da ga počupa. Znate koliko ono drveće zna da bude, to nema šanse bukvalno. I dečak tako dođe do učitelja i kaže učitelju, izvini, ja sam dao sve od sebe, ali ovo drvo je toliko staro i toliko je jako da je nemoguće da ga počupam. I učitelj mu je na to rekao, e vidiš, loše navike su baš kao ove biljčice i kao ovo drveće. U početku, kada tek krenemo da ih radimo, možemo lako da ih se otarasimo. Međutim, što ih više praktikujemo, što više se to dešava, one ostaju nekako sa nama i onda ne možemo nikako da ih se otarasimo. I dečak je onda shvatio zašto je njegov tata toliko insistirao da se on otarasi tih loših navika i obećao je učitelju da će se od sad stvarno potruditi da ih se i otarasi.